Jedan dan viče neko s kapije. Majko! Moj dragi, majko! Bio sam u Beograd. Jedan doktor hoće da te pregleda. Pa ako ti hoće da te operiše, da progledaš. Ali samo ako ti hoćeš i ako ti srce izdrži. Hoću kako neću. Od ovoga gore ne može da mi bide. Pa za srce nemo se plašiš. Kad izdržalo sve ovo do sada, će da izdrži. Pođemo mi za Beograd. One sestrice oko mene. Polako, majko. Nemo se ništa plašiš. Sve će brzo da prođe. Lečke će te boli, a posle svi će se smejemo. Aperi sam neki doktor Milošević, Bog nek mu da zdravlje i njemu, njegovoj familiji. Jutre probudi se ja, glele, oko glave neki zavoj, da nisam na onem svetu, teško me. Al, ka jest, kam nije, kam neka zrak. Ne smijem da se radujem, da ne bude što babe milo. Viđuš oni doktori. Sad će, majko, da vidimo šta smo uradili. Ju, teško meni, pa vi ne znate šta ste uradili.